Kuc, kuc! Dobro jutro, dragi ljudi, i dobrodošli i danas u naše novo druženje. Moje ime je Tanja Živković, ja sam Reiki majstor učitelj, Teta Healing praktičar i osoba koja sa vama provodi ova jutra. Zato što je važno sa kakvom energijom uđem u dan, zato što je važno kako se ujutru naštimamo, jer od toga u velikom može da zavisi naš dan. Sačekat ću vas da vidite i ovog jutra da je live krenuo. Opet ćemo imati zanimljive teme, opet ćemo imati tapkanja, odnosno energetski rad. Malo ćemo pokrenuti energiju, podići je, promeniti ako nije dobra ili pojačati ako je već odlična. Nadam se da vas zatičem u dobrom raspoloženju, da ste i ovog jutra sjajno i da se i ovog jutra ovako družimo zajedno i zajednički kreiramo jednu divnu energiju. A ja ću malo, kao i obično, utišati ovu božićnu muziku u pozadini. Dok vas čekam da vi dođete, a vi se slobodno javite. Pozdrav za Danicu, za Tatjano. Koga sam još vidjela? Jao, vidjela sam princ od Vranje. Ljudi, zapratite taj profil, kako taj dečko peva, svira. Neko je napisao glas anđela, angel voice, zaista, ono, fantastično. Malo pre sam podijelila jednu njegovu objavu na svoj story. Znači, ako si tu i dalje, veliki i ogroman zagrljaj i pozdrav i podrška za to što radiš. I podrška za to što si rekao da bi se kandidovao, kako si rekao, za pesmu Eurovizije, kada su svi pomislili da ćeš se kandidovati za predsjednika. Ja ti želim sreću u tome jer zaista bih voljela da nas neko tako kvalitetan predstavlja na jednom tako velikom takmičenju. Uz tebe smo. Tako da, dragi moji ljudi, drago mi je što ovdje širimo dobre vesti. Ja kažem, dosta nam je crnih hronika, dosta nam je groznih stvari, ima ih svuda. I mnogo je lakše biti anksiozan i depresivan i nervozan nego imati osmeh na lice danas. A ja želim da zajedno vratimo nama osmeh na lice, vratimo jednu dobru energiju i da sa jednom prelepom energijom ispratimo ovu 2021. Ma koliko da je bila izazovna. I znate što ću podijeliti sada sa vama? Ajde, čekam još minut, dva. Samo još malo ćete da utišam. Kad ga pojačam, ono, nemam osjećaja. Malo pre... Spremam se za live, spremam se pod znacima navoda, jer se nikad ne spremam, nego samo tako pustim da ono što u trenutku dođe, da to izađe, jer je to prava stvar, to je ono što u ovom momentu najvećem broju ljudi složi. I prva stvar koju bih podijelila sa vama, malo pre dok čekam zapravo da mi dođe kurir, zato sam kasnila 10 minuta i donese proizvode moje od Aloe, i danas šaljem dalje. I sad čekam i razmišljam o tome, Bože, kao koliko izazova sam imala u životu, koliko teških situacija, koliko ono situacija za odustati bukvalno svakog dana. I onda kažem, hvala sebi, meni malo pre kažem, hvala ti što nisi odustala. I bukvalno sam se zahvaljivala Bogu na svim izazovima koje je stavio u moj život, na svemu što sam dobila kroz život. Jer da nisam imala te izazove, ja stvarno ne bih bila sad tu gdje jesam. I dalje bih vodila neki prosječan, nezadovoljan život. I dalje bi onako se budila sa nekim i išla na posao sa grčem u stomaku. I dalje bih ostala tu gdje nisam bila srećna. Jednostavno, i dalje bih radila stvari koje sam radila. I budite zahvalni kada vam se nešto smuči, kada vam nešto dođe glave, kada vas nešto toliko žulja da više ne možete da podnesete. I ako niste gledali film Razgovori s Bogom i ako niste čitali knjige od Nila Donalda Walsha, moja topla preporuka, imate ih i audio ako ne volite da čitate, ali film možete pogledati ako niste čitoljupci, ako se to tako kaže, ja uvijek izmislim i po neku reč. Film Razgovori s Bogom počinje tako što on, sav besan, kao beskućnik, kao osoba koja je ostala bez porodice, bez žene, bez svega, promašeni pisac kome ne ide u životu, i piše ogorčeno pismo Bogu i pita ga, dobro, kao, zbog čega sam ja došao tu, ovo više nema nikakvog smisla, gdje je veći smisao, i postavi on njemu tako bezbroj pitanja u svom dnevniku, naravno, kao što i mnogo puta radio pre. I negdje u sred noći
oko 3:30, 3:33 mislim da je bilo, probudi ga nešto, neki glas ga probudi i kaže mu, prva rečenica koju mu je rekao, have you had enough yet? Uf, koliko se ja naježim svakog puta kad se setim te scene. A zapravo ga je Božji glas pitao, da li ti je sada dovoljno? Znate ono, kad neko mnogo dugo trpi nešto, i sama sam bila takva, kad neko mnogo dugo se vraća na staro, i sama sam bila takva, kad neko je mnogo dugo zaglavljen tu gdje jeste, i sama sam bila takva, jel te neću više to dodavati, jer ja uvijek ovo što vam pričam zapravo govorim kroz svoje lično iskustvo, ne kroz teoriju, ne kao Riki učitelj, nego kao jedna duša koja je prošla iskustvo i koja želi to iskustvo da podijeli sa vama. I kaže, u sred noći ga je taj glas pitao, have you had enough yet? A to znači, je li ti sada dovoljno? I kada neko kaže, ma meni nije dobro, nego i dalje trpim, i dalje ne mogu da se maknem, ja kažem, pa samo ti nije dovoljno. Samo ti nije dovoljno patnje, nije ti dovoljno bola. Da ti je dovoljno, ti bi učinila nešto, ti bi promenila nešto, ti bi preduzela nešto. Bez obzira što si prestravljena od toga nečega, bez obzira što ti glas drhti kad to nešto trebaš da uradiš, bez obzira što kolena klecaju, zbog toga bez obzira što je potpuno neizvesno, uradila bi. Znači, ako si još tu negdje zaglavljena, pričam u ženskom rodu jer uglavnom žene prate ove stvari, ali to ne znači da nema i po nekog časnog izuzetka i drago mi je da ih je sve više. Ja ću vas samo ovog jutra pitati, ako ste u nekoj tako zaglavljenoj situaciji, je li vam sada dovoljno? I iskoristila bih ovu priliku da vas pozovem definitivno 29.12. u Beogradu od 19 do 21 čas u zagrljaju divne energije, bit će naziv radionice koju ću raditi sa vama. Tu se neće puno pričati, tu će se mnogo čutati, mnogo osjećati, mnogo će se govoriti kroz energiju, bit će to bukvalno jedno veoma isceljujuće iskustvo, bit će jedno jako lepo zajedničko iskustvo, predivna razmjena energije. Još kad me ljudi pitaju kad će više to druženje uživo, kao samo preko Instagrama i Zoomova me gledaju. E pa eto, u susret 2022. poželjela sam da novu 2022. ovako 29.12. dočekamo sa jednom predivnom energijom. Pozivam vas na moju radionicu, prijave su u inbox, cena radionice je 3.500, možete početi, bukvalno su prijave dok ima mjesta, a nema ih mnogo, 20-ak su. I ja mislim da nećemo menjati mjesto jer sam zauzela, mislim već sam rezervisala to mjesto, jako je lepo, jako je ušuškano, lepo, živo, sa divnom energijom, meni je to mnogo važno. Tako da, iskoristite priliku, to je jedna stvar. Druga stvar, možda niste iz Beograda, možda vam je ovakva radionica sada nedostupna, ali 18.12. je Riki obuka prvog stepena. Online je radimo preko Zooma od 17 do 20 časova. Ljudi, ima još par mjesta, pridružite nam se, odlučite, donesite neku dobru odluku za sebe, promijenite sebe i svoj život i svoju energiju. Imaćete način da rukovodite svojom energijom, a ne da energija upravlja vama, ne da emocije upravljaju vama. Da budete jedno još svjesnije, još radosnije biće, još mirnije. Ono što mnogo ljudi nema u današnje vrijeme je upravo taj mir, način da obnovimo svoju energiju. Tako da, eto, moja preporuka, pa ko osjeti poziv duše i ko osjeti da sam ja učitelj kome bi ta osoba vjerovala, slobodno, javite se, pišite. Pišite makarono, pitajte slobodno šta god vas, možda imate još neku nedoumicu, strah, kolebanje, imala sam ih i ja, verujte mi, apsolutno isto kao i vi. I tako ja malo pre se zahvaljujem na svemu što nosim na svojim leđima. Ranije sam nosila mnogo tuđe terete i stalno sam osjećala bezvoljnost, stalno sam osjećala nedostatak energije. E to sam dosta kroz teta healing tretmane koji ja radim i sebi i drugima. To sam dosta osvestila, koliko sam tuđih tereta nosila. Mi vrlo često i nemamo puno svojih, da kažem, imamo čime da se bavimo, ali češće se bavimo više problemom muža, dece, komšinice, najbolje drugarice, kume, koga god, a sebe nekako ne stignemo. Više se bavimo problemima na poslu, kako ćemo rešiti šefu problem, kako ćemo njemu učiniti da njegova firma bolje posluje,
nego što se bavimo sobom i svojim životom, ja bih voljela da napravimo mali zaokret u tome, da malo krenemo da više vodimo malo. Mnogo da krenemo da vodimo više računa o sebi. I ajmo za početak da se zahvalimo svim izazovima koje smo prošli i koje ćemo tek proći. Ne znači, ljudi, da ćemo nećemo više imati izazova, to je to. Uđete u Reiki ili radite par teta healing tretmana i to je to. Ne, samo imamo sredstva i alate kako da se suočimo sa tim izazovima. Kako da ne budemo u tom niskom stanju predugo. Ja jako puno volim što imam jako divnih učenika sa kojima sam bukvalno u kontaktu i svakodnevno. I kad vidim koliko su svesni, čak i kada padnu dole, čak i kada prolaze težak period, opet taj neki glas, ta neka svest nadvlada i ne dozvole da kao ranije potonu i da ne mogu da se vrate. Ja verujem da mnogo ljudi je ona totalno udaljena od svoje energije, od svoje svrhe, od svoje istine, da trenutno živimo tuđe snove, tuđe očekivanja, tuđe vrednosti, tuđi život vrlo često. I dajem sve od sebe da nas vratim u našu energiju. Kad kažem našu, mislim svako u svoju. Ne vi u moju, ne ja u vašu. I juče baš radeći jedan teta healing koji je, Boga mi, trajao, baš je trajao, baš je bilo težak rad i puno bola i puno teškog odnosa sa roditeljima i jako baš jedan izazovan slučaj. Ali ja ne puštam ljude da odu dok ne završimo rad do kraja, pa makar trajalo nekad to i 3 sata kao što je trajalo juče. Trajalo je sigurno nekih 2-2,5 sata. Jer nisam takav tip osobe, tvoje vreme je isteklo, doviđenja. Tvoje vreme je isteklo kad završimo rad. Ne možemo idi sada ovako raskopana i nedovršena napolje. I kaže ona, šta sam htjela da vam kažem vezano za nju, otišla mi je malo misao, nema veze, sjetit ću se. Šta smo pričali? Baš nešto važno sam htjela za nju da vam kažem. Odnosno, jedan moj zaključak iz razgovora sa njom. Ali koliko sa tim ranama koje nosimo iz detinjstva još mi idemo kroz život? Koliko ne možemo da idemo kroz život dok god nekom ne možemo da oprostimo? I kad kažemo, mogu ja da oprostim racijom, ali ne mogu dušom. I pazite, ne znači da se odmah desi oproštaj posle prvog tretmana. Ali se desi bar dijelić oproštaja, bar par zagrljaja se makar energetski uradi sa tom osobom koju dugo, makar to bio i otac rođeni, koju dugo nismo mogli ni u sliku da vidimo, ni da pomislimo na nju bez bola. I ona kaže, ja kao pa nisam uspjela skroz do kraja. Rekao, polako. Proces isceljenja bilo bi divno da je pravolinijski, da non stop ide samo naviše. Ali nije, ljudi. I istrite kad ne iđe taj period. I kad vam se vrate osude, i kad vam se vrati bol, i kad vam se vrati patnja, i kad vas razočaraju ponovo. Te iste osobe koje, na primjer, isceljujete. Imam jednu moju drugaricu koja kaže, ja 20 godina isceljujem odnos sa majkom i nikako. I ja zato o tome pričam jer je to mnogo važno. Mnogo je važno da to osvestimo. Da ne možemo kroz život da idemo kao ranjeni lavovi i da krvarimo po drugim ljudima. Uopće nisu krivi. I vrlo često partner strada jer vi imate loš odnos sa ocem. Vrlo često vaša karijera strada, vaš uspjeh u životu strada jer imate loš odnos sa majkom. I ne možemo da idemo kroz život kao pola osobe. Dok god to ne shvatimo, to je možda nešto najvrednije o čemu vam ja pričam. Jer i sama sam takva bila i osuđivala i oca koji nikad nije bio tu, i majku koja je bila takva u smislu žrtve, jadna ja, i nije imala dovoljno snage da se izbori za sebe, da se izbori za nas na neki način. Radila je najbolje što je umjela. I njoj kapa do poda. Da ona nije bila takva kakva jeste. Kad osvestite darove onoga što ste prošli, baš što ste imali i takve roditelje ili možda bolesno dete, ili ste vi imate neku bolest. Kad osvestite na neki način da je to vaš blagoslov, da je to slomilo vaš ego, promenilo vašu dušu, da vas je to probudilo, da nikad se ne bi probudili, da se to ne bi desilo. Toliko će se vaša energija promeniti, toliko će se zahvalnosti tu podižiti. Što dublja rana, to teže i sporije isciljenje. E, odlično što si to rekla, ja volim da kažem, to nije tačno. Može da bude istina, ali i ne mora. Ljudi,
Gledala sam i bila svedok i svojih trenutnih isceljenja. I isceljenja ljudi koji su, ne znam, evo ispričat ću vam situaciju. Radila sam teta healing sa ćerkom, koja sa majkom nije razgovarala 3 godine. Nisu ni razgovarale, ni vidjele se. I to je bila jedna ogromna rana i na njenoj duši i na duši njene majke. Njena majka mi je fenomenalna prijateljica. I zamislite da od toliko ljudi njena ćerka se javi baš meni. Iako zna da sam ja mnogo dobra prijateljica sa njenom majkom, njena duša je osjetila da možda ja mogu da joj pomognem. I došla je jedno popodne tu kod mene u Beogradu. Ja sam rekla, ok, ovaj dan sam izdvojila za tebe i radit ćemo dok god ne dođemo do korena problema, dok god ne iščupamo taj koren i dok god ne dođe do iscjeljenja. I šta hoću da vam kažem? Radile smo od 8:30 do 8:30 uveče. Ja sam takva, znači ja kad nekom hoću da pomognem, a hoću svakoj duši koja mi dođe, znači i pogotovo kada mi je do nekog mnogo stalo, pa ja ću dati ono 750% sebe, bukvalno sam tog dana dala 750% sebe. To nije moguće svakog dana, ljudi. Nemojte da se zavaravamo, makoliko da imamo energije, makoliko da se bavimo energijama, ali ima dana kad možemo dati 750% sebe. E, takav je bio taj dan kada sam ja radila to isciljenje. Ja sam njoj radila reiki tretman, pa teta healing, pa razgovor, pa malo odmor, pa popijemo čajić, pa još malo reikija, pa još malo teta healinga. I tako čitav dan 7 sati, ljudi moji. Epilog, 2 dana kasnije, ona je otišla u Pirot, slučajno srela svoju majku u frizerskom salonu, zagrlile su se, nije mogla odmah da joj oprosti, nije mogla odmah da joj kaže sve što je rekla ovdje kod mene na tretmanu, i da je voli, i da joj je stalo, i da joj je krivo, i da želi da oprosti i sebi, i njoj, i svima. Nije mogla to odmah, ali posle par dana jeste. Čule su se, vidle su se, zagrlile. Odnos im je sada fenomenalan. Drže se zajedno. Obe su u međuvremenu. Ta bol koju je njena majka njoj nanela je tu osobu naterala toliko da radi na sebi. Ušla je i u teta healing, i u reiki, i u mnoge druge stvari, u mnoge edukacije, tragale, meditacije, slušala, kako kaže, naučila sam sva video od Ane Bučević na pamet, komplet. Tragala je za načinom kako da pomogne sebi, kako da olakša svoj bol. I uspjela je, a kruna je bilo to isciljenje. Tako da Cila je malo pre napisala da ako što je rana dublja, to je duže isciljenje. Može biti, ali ne mora da znači. Znači, ljudi moji, na teta healingu isto kad sam bila na ovim edukacijama i bukvalno smo doživljavali trenutke kada samo učitelj kaže evo ga, spušta se trenutno isceljenje. Svi bi se naježili u tom trenutku jer bi svi osjetili tu energiju. I kako je isceljivao jednu osobu, tako bi svi mi koji smo tamo bili i mi bismo primili to isceljenje. I nama bi ti programi sišli i mi bi se oslobodili tih programa. Jer mi ljudi mislimo da smo mi nešto posebno i da samo mi imamo neki program, samo mi imamo neki strah, samo nas nešto muči, svi ostali su super, svi ostali su bolje. A istina je da smo mi samo, da smo svi mi isti, od istog materijala sazdani. Možda su samo naši izazovi drugačije upakovani, ali suština je ista. Kao što je iza većine teta healing tretmana koje radim, jedno od najvećih uverenja koje nam duboko ubija u pojam, da nismo dovoljno. Nismo dovoljno dobri, lepi, mršavi, pametni. Nismo dovoljno dobri, majke, partneri, šta god, nismo dovoljno. A vrlo često posljedica je toga što smo u to povjerovali kad smo bili mali. A u to povjerujemo kad su se desile neke situacije, nekada toliko bezazlene, nekada jesu bila jako teška djetinjstva. Ali nekada samo niste dobili, ne znam, nisu vas roditelji pustili na neku ekskurziju koja vam je mnogo značila i zbog toga ste vi shvatili da vi ne vredite, da vi ne zaslužujete, cijelo vaše odjeljenje je bilo, samo vi niste, osjetili ste se odbačeno, neshvaćeno, nečujeno i prorade svi ti kompleksi koje posle nosimo čitavog života. I znate šta se desi, ljudi? Desi se to da u susretima sa drugim ljudima mi uopšte
ne vidimo i ne čujemo te druge ljude, mi vidimo i čujemo tu ranu na srcu, taj naš nedostatak kroz koji mi gledamo druge ljude i dovoljno je, evo, ispričat ću vam neku situaciju. Kako sam ja ranije reagovala i kako vidim da sada neke moje učenice reaguju. Znači, ja sam imala jedan program, jako težak, no koji me jako boleo, da uvek sam se osjećala odbačeno, neprihvaćeno, neprilagođeno, uvek onako nekako zatvoreno. I kad bi čak istekla jednu jedinu drugaricu, koja bi mi bila ono, čitav svet, baš me to... Knerlica mi u grlu kad o tome pričam, jer u ovim live-ovima ja osvešćujem mnoge svoje rane i bolove kroz koje sam prošla, koje možda još nisu do kraja iscijeljene. Ne kažem da ono kao, oh, sad je to gotovo, nije. I šta bi se desilo? Desilo bi se, ja bih taman stekla tu jednu jedinu drugaricu na svetu, upoznala bih je sa nekom trećom drugaricom i njih dve bi se združile, toliko bi se sprijateljile, ja bih ispala. One bi zajedno išle, zajedno izlazile, ja bih opet ostala sama. kako me to bolelo. Baš. I to mi se zadnji put dogodilo i pre par godina, kada bukvalno moja najbolja drugarica upozna me sa drugom drugaricom, njih dve su posle postale i kume i obe se više ne druže sa mnom. Ali sam zahvalna na njima. To je bila moja zadnja lekcija. Zadnja lekcija, kako bi se zvala, iz toga kada sam zaista počela da volim i cenim sebe. Ja sebe uopšte nisam volela i cenila i naravno da nisam mogla da nađem ljude koji me vole i cene. Ups, kakve blokade tu izlaze. Volili su me kada sam dobra, kada im činim, kada sam po njihovim mjerilima, kada govorim to što žele da kažem, kada radim to što im treba da uradim. I kakva spoznaja, kakvo oslobođenje kada sam shvatila da su sve te situacije koje sam ja kreirala, mi nesvesno kreiramo situacije koje nas uče lekcijama koje naša duša treba da nauči. Kako kaže, prestanemo da privlačimo one situacije i ljude kada izlečimo onaj deo sebe za čije isciljenje su te situacije i ti ljudi bili potrebni. Nadam se da razumete ovo što sam vam sada parafrazirala ovu rečenicu. Znači, kad iscelim onaj deo sebe koji je neisceljen, nema više takvih situacija. Kad iscelim žrtvu u sebi, neću više imati manipulatore u životu, neću više imati maltretiravače. Opet sam izmislila reč koja ne postoje. Osobe koje me maltretiraju. Kada iscelim u sebi kompleks niže vrednosti, onda počnem zaista da cenim i volim sebe. Onda se ne upoređujem, onda nisam ljubomorna, ne osuđujem, ne upoređujem se. Jel shvatate? A dok god toga ima, znači da neki deo mene vrišti i nije isceljen. I to vam isto govorim, ja sam osjetila i ljubomoru i zavist. Što ne znači da i nekad i dan danas to ne osjetim. Ljudi, ljudsko sam biće. I znate kako Eckhart Tolle kaže? Radio sam, kaže, čitavog svog života, sve ovo što sam radio, da provedem bar jedan dan bez osude. Bez da bilo koga osudim, da osjetim ljubomoru, bilo šta onako od ovih nižih vibracija. I znate šta? I kaže, imam tipa 60 godina i dan danas nisam uspeo. To kaže Eckhart Tolle. Pa ko sam onda ja da lažem i sebe ili bilo koga od vas? Da ne osjetim i ljutnju i povređenost i ne znam, zavist i tako neke te niske emocije. Ali poenta svesnosti, poenta rada na sebi je da osvestim i da kažem, ok, priznam sebi, ljubomorna sam na to, na tu i tu osobu. Zašto? Pa zato što ta osoba uradila ono što ja godinama želim, a ja nisam. Ok. I na šta može to da me asocira? Kako ja više da ne budem ljubomorna? Pa hajde da stavim fokus na sebe, hajde da stavim fokus na to šta ja mogu da uradim, da ja to uradim, da se ne bavim tom osobom. I samo se zahvalim toj osobi, jo, hvala ti od srca, ovako ne radim to uživo, nego bukvalno na daljinu, kao što sam se jutro zahvaljivala Bogu na svim izazovima. Samo kažem, hvala ti, da nije bilo tebe, ja ne bih osvestila ovaj deo sebe i ne bih nikad mogla da ga iscijelim. I ja sam toliko radosna
kad i moji učenici, i saradnici, i klijenti, i porodica, i prijatelji, i svi živi, kad me dotakne nešto, kad me povredi nešto, kad osjetim tu knedlu i kad kaže oho, ohoho, dragi gledaoci, ima jedan vic, malo je bezobrazan, pa neću sad da vam ga pričam, ali kad osvestimo te stvari, mnogo je lakše. Ne znači da je ono, da nije teško kad se suočimo sa time, ali ne mora da bude toliko teško. Kada osvestimo, mnogo lakše stvari krenu da se odvijaju. Svesno donosimo odluke, svesno menjamo misli. A kako kažu, misli izazivaju emocije. Emocije izazivaju aktivnosti, aktivnosti izazivaju baš takvu našu realnost. Znači, trebamo prvo da krenemo da menjamo naše misli. Ne emocije, emocije su posljedica misli. Ne pojavi se emocija iz čista mira, nego nas nešto zagolica, naše misli. Diraju nam neko dugme, diraju nam neku ranu. I gledajte, kad vas nešto jako uznemiri, jako potrese, samo kažite, ok, hvala ti Zorice ili kogod, vidim sad ovdje Zoricu, pa sam nju upotrebila kao primjer. Hvala ti Zorice što si mi probudila program ljubomore. Hvala ti Zorice što me tvoj uspjeh boli, da vidim na čemu ja to trebam kod sebe da radim. Treba osvestiti, baš tako. I hvatite svoje misli, beležite to kao ako je duboka rana, mora dugo da traje iscjeljenje. Tako sam i ja verovala, pa se sada događa da ljudi dolaze kod mene samo na po jedan tretman. Da li mi verujete da mnogo ljudi kod mene dolazi samo na jedan tretman? Dolazi, kad kažem dolazi, neki dolaze uživo, sa nekima radim na daljinu. I da se desi iscjeljenje, da se desi ono što godinama žele. Žena je prodala kuću koju 2 godine nije mogla da proda. Htjela je da spusti cenu, to je jako, jako, ja sam rekla, nećeš spustiti cenu, nego ćeš osvestiti šta to, koji deo to tebe blokira to što treba da tebi dođe. I kako smo to iscijelile? Posle jednog tretmana ona meni javlja, kuća je prodata. I kaže, imam sada toliko ljudi koji se javljaju ponovo, ne mogu sada da se otresem od ljudi koji se javljaju, a 2 godine nikoga. Kako to? Zato što je novac energija. Zato što je sve je energija, ne samo novac. Samo u jednom ili u drugom obliku. I kad to naučimo, i kad sebe iscijelimo, i kad sebi pomognemo, i kad sebe energetski pročistimo i podignemo, zato vas pozivam, ljudi, 29.12. od 19 do 21 čas. Na zelenom vencu je taj prostor. Napisat ću vam, svako ko se prijavi u inbox će dobiti detaljne informacije oko uplate i oko mjesta gdje se događa ova naša radionica. Tako da se mnogo radujem druženju sa vama, osvješćivanju, zajedničkom rastu, toj energiji koja će se tog dana desiti. I ja, ono što mogu da vam garantujem, 100%, ja ne znam šta, o čemu ćemo mi sve tada pričati, najmanje će biti pričanja, ali znam da niko kući neće otići isti. I da ćete osjetiti nevjerovatnu energiju, koju vjerovatno i sada osjećate na ovim jutarnjim štimanjima i lajvovima. Ali još kada budemo svi na isto mjesto, ovako smo malo raštrkani širom sveta. Ali nema veze, za energiju ne postoji prostor i vreme. To za nas ljude postoji. Za nas je vreme linearno, za nas je prostor jednodimenzionalan ili trodimenzionalan, a on ima mnogo više dimenzija. Eto, tako da možemo da radimo na tome da otklonimo naše blokade, da energija poteče kroz nas. Kada energija ide kroz nas, lako nam dolaze stvari. Evo da vidite kako isto tapkanje, ovo što mi radimo, utiče na mene. Juče ja izvršila jednu uplatu, jednu pomoć i ja uvijek kad dajem novac, stvarno dam ga od srca, dam ga stvarno sa zadovoljstvom, dam ga baš on radosno ga dam. Juče sam poplaćala sve moguće račune za novembar i onako opet sa zahvalnošću pratim svaku tu uplatu i odlazim do pošte da podignem neke parice i žena na šalteru mi kaže, hoćete da podignete dividendu, imate neki novac, godinama vam stoji. Ja nisam ni znala, ljudi moji. I ono, državne neke akcije što smo svi imali. Ruko, ok, ajde, znaš, nisam ni znala da me čeka taj novac tamo. I to je ono što kažemo, kad pokrenemo i podignemo energiju, i novac nam dolazi, i sve nam dolazi. Kaže, itekako jako, jako je jaka energija.
Kažu da misli postaju naše reči i reči postaju naš karakter vremenom. Pa da, ako stalno ponavljamo ja nemam, ja sam bolesna, ja sam nesposobna, ja nisam dovoljno dobra, ja nisam dovoljno pametna, ja nisam dovoljno mršava, dovoljno debela, dovoljno kako god, to postane naša realnost. Divna energija. Drago mi je, hvala Marijana. Hoću da čujem vas, šta mislite, kako vam ovo sve rezonira što delim sa vama? Ja volim da čujem vaš feedback. I ako želite, poslije kada se bude završio live, značilo bi mi da podelite live, da on dođe do što većeg broja ljudi. Također podelite poziv na radionicu, imate ga u objavi moje Facebooku, pa ima ga i na Facebooku. Imate moju grupu Riki Dodir duše, Zahvalno srce, Magnet za čuda, Možeš kraj priče, to su tri moje grupe na Instagramu. Mada sad na Facebooku, mada sad sam nešto više ovdje na Instagramu, nešto mi Instagram lepši u zadnje vreme. Divan live. Hvala zakonu privlačenja, hvala ti sunce, ja i ti još kad dogovaramo to naš, taj naš zajednički live. I ja mislim da ćemo ga uraditi tu negdje pre nove godine, da privlačimo dobre stvari svi zajedno i radujem se tome. Tako da zapratite ovaj divni profil zakon privlačenja. Divna žena na divan način radi. Tako da, eto, ja volim da preporučim stvari koje su meni korisne, koje ja volim, koje meni raduju dušu, uvijek ću deliti. Ajde da čujem, kažite mi kako vam je ovo složilo. I sad ćemo uraditi jedno tapkanje za kraj. Evo, vrijeme kako proleti, to je meni nevjerovatno. Ajde, sada tapkat ćemo za privlačenje novca, sada idu praznici pa će vam biti potrebno više novca. Iskombinovat ćemo novac, čuda, nekom je potreban novac, ali pazite, nemojte da gledate na novac kao samo na novac. Gledajte na novac kao sredstvo koje će vam pomoći da ostvarite neke svoje ciljeve. Znači, novac ne kupuje slobodu, novac ne kupuje ljubav, novac ne kupuje vreme. Ali novac vam može obezbediti da to sebi obezbedite. Da imate više vremena, da imate više ljubavi. U kom smislu? Zato što kad radite, ulažete novac u radu na sebi i samim tim ste bolja osoba, imate više ljubavi i prema sebi i prema drugima, apsolutno dolazi vam više ljubavi. I ima jedan video od Neil Donalda Walsha. Ja bih vam ga od srca preporučila, potražite ga na mom YouTube kanalu. U tvom životu se uopšte ne radi o tebi. Tako se zove, Neil Donald Walsh. I on kaže kako da nam bude bolje. Ako ti fali nešto u životu, to treba da daš. Ne to treba da tražiš. Ako stalno tražiš, treba mi ljubav, treba mi zagrljaj, treba mi partner, treba mi prijatelj, treba mi podrška, treba mi ovo, treba mi ono. Ti stalno šalješ tu energiju, treba mi, treba mi, treba mi. Ti stalno šalješ, nemam, nemam, nemam. Univerzum, Bog ili kako god stalno odgovara, tako je, tako je, tako je. I ti i dalje i dublje živiš to. Ali ako hoćeš nešto da promeniš, treba da primeniš sljedeće. Daj ono što čekaš, daj ono što tražiš. Ne traži i dobit ćeš, i to je okej, okay, ali daj ono što tražiš. Jedan novi koncept, možda malo drugačiji, ali energija davanja pokreće magiju primanja. Dajte, na primjer, nemate 10.000 dinara, ali imate 500. I tih 500 dinara nekom danas može da bude obrok. Nekom danas može tih vaših 500 dinara, što vi bez obzira što nemate 10.000, ali imate 500 dinara koje neko mogu da promene dan. Dajte to. Dajte, pružite i vidjet ćete na koji će način to pružanje vama. Ali ne ono dajem i onda sad ću ja da dam 500 dinara, u toku dana garantovano ću dobiti 5000. Ne na taj način, ne nego daću od srca. Pokrećem magiju davanja i uživam dok dajem. I sam taj osjećaj koji vi kreirate dok dajete će pokrenuti jednu divnu energiju. Vi onda šaljete emociju, šaljete poruku, ja imam. Čim dajem, ja imam. I odmah dobijete odjek. Ti imaš. I zaista dobijate, pokrenete tu energiju. E sad mi vrlo često hoćemo da, znate ono kao, ja sam strpljiva, Bože, molim te za strpljivost, ali hoću odmah. Ali, kako se zove video, u tvom životu se ne radi, se uopšte ne radi o tebi. Tako se zove.
Posle ću ga podeliti. Da, mogu da ga podelim posle kao Facebook story. Instagram story. Podelit ću ga baš. To je jedan video koji sam ja prevela i koji mnogo volim. I koji, ono, meni je suština života u tih 5 minuta. Baš, ono, Neil Donalda Walsha smatram jednog od najprosvetljenijih ljudi današnjeg doba. E, ajmo sada da tapkamo za novac. Ajmo sada da pokrenemo energiju. Vidite, ako nikada niste bili sa mnom na jutarnjim štimanjima, samo ćete udarati ove tačkice. Znači, udaramo tačkicu ovu ovdje, to je čuvena karate tačka, sa 2 ili 3 prsta, nije važno kojom rukom. Onda ovdje tačkica pored obrve, onda ovdje, ovdje ispod oka, ispod nosa, ispod usta, grudna žlezda i ovdje, ispod pazuha. Ajmo lagano da krenemo. Znači, brisat ćemo blokade prema novcu, blokade prema obilju, blokade prema uspjehu. Ajmo sada. Ja biram da duboko volim, prihvatim i oprostim sebi i biram da volim i prihvatim sebe i sve druge. Iako u mom životu nisam imala dovoljno novca, iako sam često do novca dolazila na mnogo težak način, iako sam se često mučila za novac, iako sam odrasla u okolini ili sa roditeljima koji su teško zarađivali novac, iako su uverenja o novcu u mojoj porodici jako teška, jako ograničavajuća. Iako sam na neki način uvijek živjela nedostatak novca u svom životu. Iako sam morala, sad gore na teme, iako sam morala da vodim računa o svakom dinaru, ili euru, ili čemu god. Iako sam često morala da se odreknem nekih stvari koje sam istinski želela. Iako me to mnogo bolelo, jer nisam sebi mogla priuštiti to. Ili mi moji roditelji nisu mogli priuštiti to. Uprko svim tim teškim sjećanjima koje imam vezano za novac, neke iz ovog života, možda neke i od ranije, iako možda čitava moja genetska linija sa mamine ili tatine strane, ili sa obe, nikada nisu imali dovoljno novca. Puno su se mučili ili puno stradali zbog novca. Uprkos svim tim ograničavajućim faktorima, uprkos svemu tome, ja biram da ja stvari mogu da radim drugačije. Ja znam da imam prava da menjam svoja uverenja o novcu, da otpustim sva uverenja koja mi više ne služe. Uverenja da je novac prljav, uverenje da pare ljude kvare, uverenje da će mi novac oduzeti dušu, uverenje da novac i duhovnost ne idu zajedno, uverenje da moram krvavo da zaradim novac. Otpuštamo sada sva ta uverenja koja nas koče. Ako se vi sjetite još nekog uverenja, slobodno ga kažite naglas, možete ga i napisati posle. Puštam sva ta uverenja koja su me kočila i ograničavala dotok novca u mom životu. Samim tim dok stimulišemo ove tačkice, energija se kreće. I plus otpuštamo ova ograničavajuća uverenja. Od danas biram da mogu lako da zarađujem. Od danas biram da mi novac lako dolazi. Od danas biram da mi novac dolazi na najrazličitije načine. Od danas biram da vidim da je novac divna energija. Od danas biram da živim obilje. Od danas biram da moji preci, koji možda nisu imali i koji su se mučili, budu ponosni na mene. Jer ja sa lakoćom zarađujem. Ja sa lakoćom živim obilje. Obilje donosi puno divnih stvari u moj život.
Obilje donosi i puno ljudi, kvalitetnih ljudi u moj život. Obilje donosi puno predivnih stvari, ljudi, situacija. Otvorena sam za obilje na svim nivoima i primam obilje u telu, umu i duši. Lagani udah i izdah. Kažite mi kakav je osjećaj. Tapkanje za obilje i novac. Tako će se zvati ovaj tapkanjac. I ljudi, ako vam je ovo služilo, podelite kad se bude live završio. Sada za par minuta će se live završiti i ako vam je služilo, nemojte samo da odete. Dozvolite da ova energija, ako vam je bilo lepo i prijatno, ako vam je koristilo ovo o čemu sam pričala sa vama, podelite to sa drugima. Ne budite onako, ne budite ljubomorni, nemojte se plašiti da će drugi postići nešto više ako oni ovo vide. Neće. Nema ni konkurencije, jer niko ne može da vam da ono što ja mogu da vam dam. Ko što niko ne može da vam da ono što Marko Maldoš može da vam da ili neko drugi. Osjećaj je izvanredan. Dušo, ja sam rešen da večno s tobom plešem. Divno. Hvala, hvala Anita, hvala Selena, hvala Olivera. Znači mi da vidim da vam sve ovo prija, da vam služi, da vam koristi. Grli vas moja duša, zahvalna. Ja sutra idem na jedno 5-6 dana na Zlatibor do srede i znači sutra ću gledati pre putovanja, da i sutra uradim live, makar na kratko, da se i sutra ujutru vidimo u 9. A možda će biti i nekog live uključenja sa Zlatibora, nemam pojma kakav je tamo net i tako to, nikad tamo nisam bila. Tako da se radujem tome. Tako da budite tu. Možda se desi i neki lajvić od tamo. Sa predivnom energijom. Grlim vas, ljubim vas i radujem vam se. Javite se za radionicu 29.12. od 19.00 uživo u Beogradu. Biće u zagrljaju divne energije moja radionica. Radujem vam se. Glupo je što kaže moja radionica. Biće to naša radionica. Jer ćemo mi zajedno kreirati tu energiju. Hvala predivna energija. Hvala Ivane od srca. Ljudi, grlim vas. Delite, javljajte se. A 18. je Reiki obuka prvog stepena. Ima još par mjesta.